41. su dobili NDH od Nemačke. 91. su dobili NDH od Nemačke. Kad mi nađete grad koji je iskrenije i srdačnije dočekao Hitlerovu vojsku od Zagreba, ja ću vam reći da je Hrvatska najbolja zemlja na svetu i sve priznajem i sve je u redu. 41. NDH, 91. NDH, naravno da je ista politika. Nije to izjava Radmana, niti je Hrvatska ikada bila samostalna u svojoj spoljnoj pa ni unutrašnjoj politici. Nemačka im je rekla da to kažu, oni su to rekli ili su bar mislili da bi Nemačka voljela da tako nešto čuje. Hrvatska sebe doživljava kao regionalnu silu i ona misli da je zadužena za Balkan i da je ona ovde sad nekome šef. I da ona je ta koja će reći Srbiji kako treba da se ponaša, bez obzira što je Srbija veća, a sad već i uspešnija zemlja od nje. Da to kaže naravno Bosni i Hercegovini i svim ostalima. Pokušavaju to da kažu i Slovencima, naravno iako su članice i NATO pakta i Evropske unije. Hrvatska misli da je ona kapo. Ona voli logore. Njima se sviđa ideja logora. I vole da su upravnici logora. Ali nisu. Ja znam da bi oni to voljeli. Ostalo, znate, 41. su dobili NDH od Nemačke. 91. su dobili NDH od Nemačke. Tako da i sada bi oni da nastave tu svoju politiku... Pevali su Danke Deutschland. Ma pevaju oni to uvek. Znate šta? Kad mi nađete grad koji je iskrenije i srdačnije dočekao Hitlerovu vojsku od Zagreba, ja ću vam reći da je Hrvatska najbolja zemlja na svetu i sve priznajem i sve je u redu. Niko nije bio srećniji kada je video Nemce u svojoj zemlji. Znate, mi Srbi smo 7. decembra 1914. godine doneli čuvenu Ničku deklaraciju gde smo rekli da je jedan od ciljeva rata naše borbe osjedinjenje Južne Slovene. Oslobađanje porobljene braće. Mi smo bili ubeđeni naivno da su Hrvati porobljeni u Austro-Ugarskoj. Kao što smo verovali da su u NDH bili porobljeni, a oni su bili slobodni samo kada su bili pod Nemcima. Mi smo mislili da su oni porobljeni, a oni su bili slobodni u Austro-Ugarskoj. Mi smo mislili da su porobljeni u NDH, a oni su bili najsrećniji u NDH. 41. NDH, 91. NDH, naravno da je ista politika. Mi se Hrvatske ne bojimo, u ostalom sa Hrvatskom ni ne treba se nešto posebno raspravljati, to je na nivou politike. Ako imamo nešto, idemo u NATO pakt, idemo do Nemačke, idemo do Sjedinjenih Država, idemo do zemalja koje nešto odlučuju. Hrvatska ne odlučuje ni o sebi. Kako oni da razumiju da mi ne uvodimo sankcije Rusiji? Prvo, oni ne mogu da shvate da zemlja kao što je Srbija može da ima hrabrost, da ima predsednika kao što je Aleksandar Vučić koji može da kaže neću uvedem sankcije Rusiji, tačka. Zato što je to pogrešno, zato što je to pogrešno za našu istoriju, zato što je to pogrešno za našu budućnost, zato što je to pogrešno za našu ekonomiju, zato što je to pogrešno za politiku. Zašto to da uradi? A i neće ni osjetiti te sankcije na kraju, da ih uvede bilo ko. To se podrazumeva. Pa šta mislite da je Hrvatska, da kada je Hrvatska uvela sankcije Rusije, što nisu znali gde je Hrvatska, da nađu na mapi? Živela Srbija! Živela Srbija!